ponovo smo među nama i pričamo o tome zbog čega u kriznim situacijama su ljudi skloni da više veruju u teorijama zavere. Od kako je počela pandemija koronavirusa, barem ovde u Srbiji, izgleda nam kao da poverenje u alternativne metode raste, a poverenje u institucije, lekove i vakcine opada. I sada, o čemu se tu radi? Šta se i zbog čega komunicira teorijama zavere i da li to neko radi? Je li to nova teorija zavere? Među nama na online vezi Jovan Byford. On je predavač psihologije na Otvorenom univerzitetu u Velikoj Britaniji. Gospodine Byford, dobar dan i hvala vam najlepše što nam se uključujete u Među nama. I za sam početak sam htela da vas pitam, je li ovo u stvari neki srpski specijalitet i kako je u Velikoj Britaniji po pitanju teorija zavere? Pa teorije zavere vezane za koronu svakako nisu srpski specijalitet. Mislim da dosta teorija zavere koje se danas mogu čuti i koje se promovišu u Srbiji zapravo nisu lokalnog porekla. One su uglavnom preuzete iz izvora iz drugih zemalja, pretežno sa Zapada i Rusije, Kine i tako dalje. Međutim, upravo zbog toga što je ova pandemija obuhvata ceo svet, tako da i ceo svet ima potrebu da neke zapravo objašnjenja za to što nam se dešava nalazi u teorijama zavere. Tako da ne bih rekao da je da, to... otkud nam ta potreba i otkud potreba čak i obrazovanim i normalnim ljudima da svoje razmišljanja ne proveravaju kroz nauku, kroz naučne podatke, nego im je lakše da veruju, ne znam, informacijama o čipovanjima, 5G mreži ili svemu onome drugom, a dosta je toga što smo imali priliku da čujemo u prethodnih godinu i nešto dana. Pa glavni pokretač teorije zavere u vreme kriza kao što je pandemija jeste na neki način nesrazmera između banalnosti uzroka i nekih igre slučaja koja dovodi do određenog događaja i dramatičnosti posledice. Mi smo imali situaciju gde je došlo do mutacije u virusu, do širenja virusa negde u provinciji u Kini i nekoliko meseci kasnije ceo svet je stao. Postoji nesrazmera između ta dva, znači između uzroka i posledice, i ono što teorije zavere, zato što pretpostavljaju da se iza dramatičnih događaja krije neko ko vuče konce u tajnosti i tako dalje, one na neki način uspostavljaju sklad između, znači, dramatičnosti posledice i dramatičnosti uzroka. I zbog toga upravo događaji kakve su pandemije, kakve su neke velike politički događaje i tako dalje, uvek zapravo dovode do toga da dolazi do širenja teorije zavere. E sada, u našoj prirodi je ta želja da znamo što više. Verujem da smo svi radoznali, da ćemo pročitati masu stvari, sada konkretno govorimo o pandemiji koronavirusa, koje nam nikada ne bi palo na pamet uopšte da čitamo ako nismo virusolozi, ako se ne bavimo medicinom. Međutim, zbog čega ta naša želja za znanjem odlazi putem potpuno neproverenih izvora? Pa zbog toga što teorije zavere uvek nude jednostavan odgovor na vrlo složena pitanja. Jedna stvar koju je ova pandemija pokazala jeste da nauka ne može uvek da ponudi odmah neki vrlo konkretan i jasan odgovor. Sa svim naukama je bilo potrebno da se uhvate u koštac ovom pandemijom, da utvrde njen uzrok, njen tok, načine lečenja i tako dalje. I to je nešto što se permanentno menja i što se usklađuje sa, znači, svim dokazima koji se stiču kroz kliničku praksu, iskustvo i tako dalje. Teorije zavere ne moraju da se bave tim složenim stvarima. One od samog početka su znale šta je uzrok pandemije, šta je zapravo, na koji način se ona može završiti i tako dalje, znači uklanjanjem onih koji su je na početku i stvorili i tako dalje. Znači, ona je zapravo u jednoj vrlo složenoj situaciji u kojoj ima mnogo nepoznanica, otklanja sve te nepoznanice i ukazuje zapravo da je uzrok svega što se dešava vrlo zastrašujući, vrlo strašan, ali je uvek vrlo jednostavan, i ono što je jednostavno treba ukloniti izvore te velike i strašne zavere i sve će se vratiti na svoje mesto. Da, vi ste jednom rekli da su teorije zavere u stvari oduvek tu, da su one na margini, na internetu i u subkulturama, ali grešimo li ako danas imamo utisak da teorije zavere na neki način postaju i mainstream i da za dobar deo ljudi te teorije izgledaju izuzetno privlačno?
Svakako i svakako, znači, teorije zavere u mirnija vremena, da tako kažem, se obično sklone na marginu, one su uvek prisutne, ali su prisutne više na margini društva, dok ne dođe do neke krize kada one opet izlaze i postaju deo mainstreama. Ja mislim, kada je o Srbiji reč, ja mislim da je ta razlika između margine i matičnog toka mnogo fluidnija nego u mnogim drugim zemljama, zbog toga što je, recimo, ako se gleda unazad kakva je bila interpretacija političkih događanja tokom 90-ih u vreme NATO bombardovanja i tako dalje, tada su teorije zavere bile potpuno mainstream i na neki način su stvorile tu predispoziciju da ljudi vrlo olako se vraćaju na tu matricu za koju nikada niko iz vlasti i tako dalje nije pokušao da ukaže šta su problemi i zbog čega u teorije zavere ne treba verovati. Da, a šta se dešava ako ta ista vlast podilazi ljudima koji u takve teorije veruju? Postoje određena istraživanja koja kažu da procenat antivaksera, procenat ljudi koji veruju u to da se nešto čudno dešava oko koronavirusa i da nije to baš pravi virus, je oko 30%. I sada kada gledamo sa političke tačke gledišta, pa to je ozbiljan komad biračkog tela. Dakle, koliko je opasno kada nam se i politika uplete u sve to? Pa to je, ja mislim, širi problem sa teorijama zavere, a to je što svako ko pokušava da na neki način se dodvori javnom mnjenju, bilo da se radi o komercijalnim medijima, bilo da se radi o političarima i tako dalje, treba da zapravo na neki način se dodvore i onima koji su kritični prema teorijama zavere i oni koji u njih veruju. I to nije samo problem Srbije, to je problem čitavog sveta, da zbog toga što su teorije zavere relativno popularne, onda je uvek korisnije zauzeti vrlo ambivalentan stav prema teorijama zavere nego zauzeti kritički stav. I to je slučaj bio i recimo na zapadu, ja znam da se u medijima i u Engleskoj, Americi i tako dalje, najčešće govori o teorijama zavere kao nečemu što je dosta smešno, ironično, veselo, neki način zabave i tako dalje, dok se ne pojavi nešto kao koronavirus, kada svi na jedan put shvate koliko zapravo su teorije zavere štetne i koliko mogu imati veoma ozbiljne posledice. Ali obično u tom trenutku je već kasno. Znači, edukacija i borba protiv teorija zavere nije nešto što treba da počne onoga trenutka kada se dogodi pandemija, nego treba da bude nešto na čemu se stalno radi, da kada se desi nešto dramatično kao pandemija, ljudi bi bili svesniji koje su opasnosti verovanja u teorije zavere i bili bi manje skloni da u njih veruju. Da, za teoretičare zavere ova pandemija koronavirusa ima svoje ime i prezime, a to ime i prezime je Bill Gates, koji je prozvan da želi da nas sve čipuje, da ima svoj udeo u kompanijama koje se bave proizvodnjom vakcina. On je to naravno demantovao. Članovi njegove porodice primajući vakcine kažu, evo, ove, ćerka njegova je napisala nešto šaljivo na Instagramu, evo, nisam čipovana i slično. Međutim, da li ovde možemo da pričamo, znate kako kažu, uvek kada vam nešto nije jasno, pratite pare. Dakle, da li treba da razmišljamo o tome ko će iz svega ovoga zaraditi? Ili da li ja sada postavljam pitanje iz domena teorije zavere? Pa mislim, tu ima, postavili ste nekoliko različitih pitanja. Da li će neko napraviti pare? Hoće. Napravit će pare oni koji inače prave pare od stvari. Prema tome, to nije toliko problem. Problem je u tome, znači farmaceutska industrija hoće zaraditi pare, zaradit će i pare, možda ne toliko koliko ljudi misle, međutim oni jesu komercijalne kompanije koje rade na tome da maksimizuju profit. To nije samo po sebi problematično. Problematično je u ovim svim teorijama o Billu Gatesu je da Bill Gates neće od toga napraviti pare, on nije farmaceutska industrija, on je većinu svog bogatstva uložio u to da se pronađu rešenja za zarazne bolesti, uključujući i za koronavirus i tako dalje. Prema tome, znači, to što će neko zaraditi pare od krize ili toga što je pronašao rešenje za krizu u vidu vakcina, to nije toliko problematično i ni na koji način ne govori o tome da su vakcine štetne, da ih ne treba uzimati ili da se iza svega toga krije neka zavera ili urota. To je samo neminovnost načina na koji savremeni svet funkcioniše,
koji je zapravo mnogo složeniji nego što bi teorije zavere želele da mi verujemo. Da. Kada smo na civilizacijskoj tački, kada proslavljamo uspehe nauke, kada proslavljamo otkriće antibiotika, otkriće neke vakcine, proboj svega što je nauka i medicina, onda nam je jasno negde kuda idu stvari. Ali kuda idu stvari kada dovodimo u pitanje i naučna dostignuća, i vakcinu, i medicinska dostignuća, i samo postojanje virusa? Dakle, da li regresiramo u smislu osvešćenosti i prosvećenosti našeg društva? Pa teorije zavere su uvek zasnovane na tome da ništa nije onako kako izgleda, i da zapravo iz sve ono što mi posmatramo kao neku realnost je zapravo samo paravan iza koga se kriju neke mutne radnje svetskih moćnika. One su uvek bile otvoreno protiv nauke, protiv bilo čega što vezujemo za vrednosti prosvetiteljstva, progresa i tako dalje. I prema tome one su uvek izazivaju sumnju u neke tradicionalne izvore znanja i moći. I teorije zavere nikad ne mogu da vode ničemu osim novim teorijama zavere ili tom ubeđenju da zapravo ništa oko nas nije onako kako izgleda, što ne može da dovede ni do čega dobrog. I to je na neki način, ja mislim, i dobar način da se komunicira sa ljudima koji veruju u teorije zavere. Mnogi ljudi veruju u teorije zavere zato što zaista misle da ne sviđa im se u kom pravcu ide svet, i oni žele da pronađe neko drugo rešenje, i na neki način teorije zavere su način da oni iskažu svoje nezadovoljstvo sa svojom situacijom, sa savremenim svetom i tako dalje. Ali uvek ih treba upućivati na činjenicu da teorije zavere nikada u svojoj istoriji nisu dale odgovor ni na jedno konkretno pitanje i da jedino mogu da vode u to neko vrzino kolo potpuno sumanog tog razmišljenja o tome da ništa nije onako kako izgleda i da ni u šta što tvrdi nauka, što tvrdi bilo ko, ne treba verovati. Da li njih proizvodi i potencira naša priroda, a sada su razne teorije prisutnije nego ikada i društvene mreže nam naravno mnogo pomažu u tome da čujemo i da su nam dostupna raznorazna razmišljenja, ili bismo mogli govoriti o tome da i te teorije bivaju na neki način namerno plasirane? Mislim da je to mešavina. Znači, s jedne strane ima ljudi koji vrlo dobro zarađuju na promociji teorija zavere i to namerno čine. Neki to čine zato što zaista u to veruju i njima nije finansijski interes glavni. Ima onih koji vrlo na ciničan način namerno plasiraju te teorije da bi stvarali zabunu i da bi zapravo iz finansijske koristi. Ali mislim da to ni na koji način ne objašnjava zašto teorija zavere ima toliko. Mislim da ljudi su, jedna od karakteristika savremenih teorija zavere jeste da više nije to toliko pitanje toga da neko tamo kreira te zavere, a mi smo svi tu pasivni nekako konzumenti tih teorija zavere. Danas svako ko kada plasira neku poruku na Facebooku ili na Twitteru ili kada tu poruku prosleđuje, on učestvuje na neki način u kreiranju čitave te kulture, teorije zavere i čitave te tradicije objašnjavanja koje zapravo nazivamo teorijom zavere. Prema tome, to je mešavina zapravo, što vi kažete, da neko to plasira, ali i da ljudi samim svojim učešćem u celoj tom procesu širenja teorije zavere učestvuju u njihovoj evoluciji i u njihovoj transmisiji. Pričali smo na početku koliko se tu razlikujemo od ostatka sveta, a zanimljivo mi je bilo, videla sam jedan vaš intervju gde ste govorili o tome kako je u stvari Srbija posle bombardovanja bila posebno pogodno tle za teorije zavere. Jeste, i za vreme i posle. I to je bio, mislim, razlog za to je bilo što s jedne strane je, znači, opet baš kao i kod pandemije, znači, postojala jedna vrlo dramatičan događaj koji je trebalo objasniti, pri tome da je i tadašnja vlast
vrlo jasno u to vreme ljudima govorila da ništa što im se znači da ništa nije onako kako izgleda i da to kako ceo svet interpretira događaje u Srbiji, na Kosovu i tako dalje nije istina, da je sve jedna velika masovna manipulacija i da i teorije zavere su zapravo bile način da se to na neki način objasni i da se sve upakuje u jednu vrlo jednostavnu priču, bilo da se radi o Bilderberškoj grupi, bilo da se radi o zlom zapadu, o imperialnim silama i tako dalje. I zbog toga je u to vreme na neki način teorije zavere su bile deo zvaničnog diskursa vezanog za bombardovanje i moram da kažem da je to na neki način i opstalo. Znači da se način na koji se danas u Srbiji mnogi sećaju čitavog tog konteksta bombardovanja je još uvek obeležen tim nekim motivima zavere protiv Srbije koji su prouzrokovale te događaje. Da, ovde postoji ogromna razlika, a to je da to danas nije deo zvaničnog narativa. I šta mislite, na primjer, i za kraj vas ovo pitam, kada sve ovo prođe, pa dve godine kasnije, hoćemo li se smejati svemu onome što se pričalo i u našem društvu, i u Evropi, i svugde u svetu? Ne verujem da će se bilo ko smejati, zato što će te teorije zavere u koje danas ljudi veruju, one će opstati, one će se znači vratiti na marginu i uvek će biti tu da ljudi će uvek moći na njih ponovo da se oslone kada se nešto slično dešava. Mene su, kada sam pisao svoju knjigu o teorijama zavere za vreme bombardovanja, ljudi pitali da li će se ljudi jednog dana smejati što smo u sve te stvari verovali. Ja bih voleo da smo u situaciji u kojima se ljudi na te stvari smeju, ali verujte, ima jako mnogo ljudi koji u te stvari još uvek veruju. Da, mnogo vam hvala, Jovane, što ste bili među nama. Jovan Bajford je bio naš gost. Toliko za sada, a ovo su teme koje vas čekaju u nastavku emisije. U kakvom će se tonu nastaviti dijalog između Beograda i Prištine? U Novom Sadu otvara se 110. kupališna sezona. Pričamo o štrandu nekada i sad. A prokomentarisat ćemo i sinoćnju dodelu Oscara.